Ступка вечерась, коли мы родина Анна. Ты все в том духе. Я предложим да пройдем там. Я предложим да пройдем. Добре. Пройдем там, пройдем. Neću majke, hoću samo kada. Ale, sad ga slikamo sa stavnicom, nju jebote i to. Dođi, Ana. Ne, ne, bukvalno dva pitanja. Ja sam samo šlo. Samo da se ne dovežem na sinoć i to je to, ništa, ništa više. Dobro, onda si trebao sinoć da dođeš, jebote. Dva, dva. Prošle godine nije bilo. Na sinoć, možete na sutra jebote. Ne brini, dva, dva. Ostavljam ti da... Dva pitanja. Ja vidim ako da... Reko Maja došla, 100%. Ja sam dala intervju, ostavljamo Maju. Jel da, to ti je to. Uživajte. Hvala, ma. Evo samo, Felice. Bukvalno dva, bukvalno dva. Bukvalno dva. Ajde se nole. Bukvalno dva. Bože. Šopićka, zašto si besna tako? E, besna sam zato što sam malo pokisla, ali ne može mi naravno ni kiša, ništa. Tako da sam se nekako dobjegala. Hvala Bogu, mamu sam povela sa sobom, tako da imao kako da mi drži torbu, cveće i imala sam na koga da se nalaktim. Preživela sam. Nema muškarac? Nema, nema. Pa dobro, nema, nema na kaldrma. Nema javno, ali ovo privatno... Da, ima, naravno ima. To se ne menja da uvek ima muškaraca. Mislim, menja se muškarac, ali se... ne menja da postoji šanica. Redko kad izlaziš u javnost sa majkom, ovo je redka situacija. Da. Šta ti ona kaže kad vidi ovoliko novinara, paparaca? Kaže, moguće da si ti bilo kom interesantna? Znaš, kao ti kao imaš nešto pametno da kažeš. Šalim se malo, pa ništa, ona je i navikla, donekle ja redko stvarno idem s njom negdje u javnost, ali prosto volim nekada da mi napravi društvo na nekom koncertu, naravno kada ona voli da sluša Tovač, idemo zajedno, idemo na rođenu, došli smo zajedno na rođenu, zato što ona mnogo voli Anu i Ana i ja smo više od koleginica, prijateljice smo, tako da masu puta su one i sedele zajedno, provodile vreme, tako da naravno da... I ogovarala te. Naravno, pa da što... Baš si umo, što se kaže, jesu. I si štucala to ugovaraju, šta to pričaju? Znaš kako, ja uvijek se ne javim po 2-3 dana ni majci rođenoj. Da, ni drugarici, onda one kao, je li ona živa, onda kao Keo kaže ne znam, ona kaže ne znam ni ja. I eto, uglavnom ja se javim kada dođem k sebi. A gde budeš ko se ne javiš? Šta to utiče na tebe da prekineš kontakt i da se ne javiš? Pa, pravo ti kažem, netrpeljivost prema telefonu, ne sad kao ja sam... Ne znam ni ja koji, šta i svi me smaraju, ali ja sam niko i ništa, ali me svi smaraju, stvarno me smaraju ljudi, znači, ne pričam to kao iz uzmanima. Ček, ko te smaraju? Šalim se, hvala. Ti? Pa, ne znam, ljudi, znaš kako, smaraju ljudi koji bi, eto, da budu u nekom kontaktu ili možda da se druže, samo zato što žele da me pitaju ko ulazi u zadrugu 7 ili ne znam... Jel te moli da ih ubaciš u zadrugu? Da, tako je. Ja ne mogu, ja mogu da preporučim nekog. Evo vidiš šta se desilo, koja slučajnost. Sada kako je bilo Luje, ja sam mislim u tu jedan obližni kafić da bi stao, da kažem, da bi stao ovaj haos. I devojka koja radi kao korobarica, Igora Šopićka, jao, dobro da sam te videla, ajme ubaci u zadrugu. Da, i onda tako da ko zna, možda Anin rođendan baš i ova Oluja bude nekom pomogla i bude od koristi da ta devojka ukoliko bude ušla, ukoliko naravno je produkcija ubaci da bude zvezda velika. Tako da nikad ne znaš u životu šta može da ti bude smernica i šta može da ti okrene... A jel ti nude ono, da novac samo da uđemo ili ne? Niko pare ne daje, ne nude ni... Da, ne nude... Ti poče tamo na džr, na mufte. Naravno, svi hoće na mufte, na foru, ali nema tu šta, tamo možeš da uđeš u isključivu koliko se dopadneš čelicima koji odlučuju da li je neko eto podoban, a to se u stvari nikad ne zna. Evo ja sam ušla kao skromna jedna devojčurak iz grada koji izlazi po splavima, pa sam sada ozbiljna ždaja.
Htela sam da vas nasmejem. Bilo da se ne prepoznaje sarkazam. Mislim, kao... ne, šalim, znači kažem da nikad se ne zna ko može od sebe da napravi nešto. Dobro, ti si od sebe stvarno napravile ime i prezime u svetu voditeljstva. Da, da, jesam i mislim da mi je mnogo pomoglo to. Mnogi kao kako si izdržala, imala si, ne znam, napade, svađala se sa drugarima. Pa ja mislim da, da me nisu za drugari napadali, da ja ne bi imala priliku da se branim, a ja sam kroz svoju odbranu u stvari pokazala da sam, ne znam, elokventna, snalažljiva, dosetljiva i tako dalje. Tako da, sve ono što u nekom momentu nam se čini kao pakao, u nekom drugom momentu za par godina, može da nam, da nam doprinese dobro i mogu da kažem da nekako postoje neke godine u životu, ja mogu slobodno da kažem da su mi neke godine, da sam nekim prethodnim godinama postavljala pitanja, a ove godine koje su mi sada došle, recimo protekle dve, mi daju odgovore. Tako da, dakle, sve ono što mi ranije nije bilo jasno, sad mi nekako jasno. Mislim da je vreme sve. A Ivana, bila si pre učesnica zadruge i iskustva, sada kada bi ušla, kada bi se desilo, da li bi promenjala nešto? Mislim, da li bi se drugačije ponašala, da li bi neke pa svoje... Da, da, bila bi mnogo žešća prema nekim gamadima tamo, jer ja sam, ja umem možda da budem zla, ali sam sažaljiva dosta. Žao mi je, na primjer, kad neko vidim da nema ili došla iz neke selendre, pa tu pokušava da se probije, da bude poznat kao voditelj. I onda meni kao, aj kao, šta zna ona, razumeš? Sad, neću naravno da imenujem zato što mi moja pozicija to ne dozvoljava i mislim da nije umesno, ali, ali postoje naravno za drugari koji mislim da su žili mnogo, mnogo žešće i mnogo više od s moje strane, ali nekako sam bila sažaljiva, pa eto, sam se ujela za jezik i sada kad bi svašta rekla ne mogu, ali s druge strane, onda malo sam se emancipovala i malo sam se, ajde, malo sam se opozicijiranija, ajde, tako mogu da kažem. Jesu se mnogi odrešili od tebe za drugarima? Jesu, zato što ja imala sam onako buran period u zadruzi poslednjih mesec dana, mogu da kažem najburniji. Bila sam omiljena među drugarima, a sad da sam bila omiljena ili se plašili, ne znam, ali tih poslednjih mesec dana kada sam ja i tekako dobila osudu gledalaca, kada me nisu podržali, naravno, zbog nekih mojih odnosa koje sam imala, koji nisu bili, naravno, za pohvalu, oni su se samim tim ogradili. Ja pamtim ko se ogradio, ko nije, ja mogu kažem, dve osobe su stajale pored mene, iako su gledalci svi tada bili pored mene i tada, tačnije sada, cenim te dve osobe i zato kažem, žao mi je sada što sam, naravno da volim svoj posao i u nekim momentima mi je žao što ne mogu da, da dobiju te seoske džuke ili ono što zaslužuju. A da li su se nakon što si postala voditelj kao oni malo promenili prema tebe, odnosno promenili... Pa naravno, šlihtare, znaš, svuda oko nas su šlihtare, šlihtare najviše ne podnosim, više volim i lažova i prevaranta i lopova, šlihtare i ulizice ne podnosim, tako da čim neko krene, mnogi zadrugari s kojima sam ja tamo bila dobra, pa sam prestala da budem jer sam u jednom momentu bila omražena, što je živa istina, ja sam to tek videla nakon izlaska. Mnogi su se ogradili u emisijama Narod pita, po intervjuima, mislili su neće meni, od mene ništa biti, ali ja sam naravno vremenom, ne može ništa odjedno, bilo bi smešno da ja dolazim i sad tamo kao ja nekom nešto objašnjavam kada me narod nije podržao u tom momentu, ja nisam bila dobar pasman za ovu stvari, ali kako je sve došlo na svoje i opet ja mislim da sam ja pobednica za ovu tri slobodno to mogu da kažem, jer ja radim posao gde su koji sve skoro pobednice, drugoplasirane, trećeplasirane, hoću budu voditeljka, voditeljka i tako dalje. Tako da ja mislim da sam ja pobednica, mogu slobodno da kažem, svih šest zadruga i neskromna sam po tom pitanju. Znaš, i naravno da su te šlihtare promenile mišljenje, odmah sam ja dobra, ili im trebam, ili ja super si bila, bila si istina. Treba sam to da kažeš, kada mi je značilo, a ne sada. Znaš, sad sam svima lepa, sad sam svima zgodna, sad nisam Điljana, sad sam i ona Šopić bomba, kapiraš, ona je pa ne može, sećam se ja svega, tako da, ali mislim da to oni znaju, tako da ne dozvole sebi previše da mi se ni ušlitaju, znaš, ja kako ne volim da vidim da se neko nekom šlita, tako ne volim verovali ne da se meni neko šlita, meni čim neko kraja podilazi, ja sam uzmano šta ti treba, šta ti je, znaš, ne brini se, neću ti ništa, tako da je. Zadruga. Imaš skoka pitanja zapravo, ja moram da te pitam, nedavno te, ne znam da li te neko pitao, znaš šta vi jeste spomenula u svom intervju? Da? Ona je rekla da te tagovala neki video snimak i da si ti njoj zapretila tužbu. Ako da. Ne skine te video snimak. Tako da se tako desilo? Desilo, da. Desilo se to da je ona objavila snimak gde je Stefan Karić nadamnom, Jovanom Kupisavljević i Ivom, ne mogu da kažem vrši nasilje, ali smo se svađali. Znači ona, meni mnogo žao, prvo moram da se ogradim. Iako ne volim da se ograđujem, shvatila sam da moram. I neke stvari prosto sam uvela kao standardne i nikad se nisam obrađivala, ali moram da se obrađujem, meni je jako žao što se njoj desilo. Devojka je skroz, što se mene tiče, na mestu, prema meni. Mene je samo izrevoltiralo što je ona upotrebljavala druge zadrugarke, uključujući i mene, za svoju borbu. Mislim da tu borbu treba sama da vodi, mislim da sud treba da sudi, a ne Instagram komentari.
ja mislim da mnogi ljudi koji, ajde da kažem, koji su nju, mislim da mnogi ljudi koji nju podržavaju, ne podržavaju zato što je žrtva nasilja, nego zato što mrze drugu stranu. E, takav utisak imam, ja njega ne branim, niti mislim da sud u sudu treba da mu presudi, ali nisam želela da budem upotrebljavana zarad skrnavljenja trećeg lica. Ja da sam osetila nasilje sa njegove strane, ja bi tada reagovala, ja bi tada podigla tužbu protiv njega, ja bi tada kačila te klipove koji nisu lepi, naravno svađa ljubavna, ali baš sada, i mislim da je njoj koristilo u tom momentu da ona to objavi, ja ne želim da budem korištena i da budem, eto, da uopšte upotrebe moje ljubavne situacije i zadruge, zarad nekog sudskog procesa, i mislim apsolutno da sud treba da donese odluku. Mislim, vidim da svi automatski ponavljaju to, sud treba da sudi, sud treba da sudi, uglavnom jer nemaju šta da kažu. Ja imam šta da kažem, ali mislim da bi onda ušla u neki, da kažem, ušla bi u neku struku koja meni nije poznata. Ja nisam pravnik, niti diplomiram pravo, ali koliko znam, mislim da kada bi ja javno stala u odbranu i rekla da se tu nešto desilo i se nije desilo, da bi narušila tu njegovo pravo na pretpostavku te nevinosti. A opet da ti kažem, ja sam neko koji je doživeo, osetio linč medija i mislim da ne želim nikom to, tako da eto, to je to. Zadruga 7 Elita, dosta pompezno zvuči, imaćete od septembra i novu koleginicu Mašu. Da. Jesi upoznala, kako ti ona deluje? Naša koleginica radi na portalu i baš bavi se rubrikom zadruga. Prelepa je, perspektivna, mlada, ne poznajem je toliko dobro da bi mogla da kažem kako će se snaći, ali s obzirom ko ima da je posavetuje i u kakvu ekipu dolazi, tu ne može da omaši. Ona, Maša, ne može da omaši. Dakle, da je njoj uspjeh sigurno zagarantovan, pa sada vidjet ćemo. Opet, mlada je devojka, podržavam da na televiziju dolaze mlada lica, lepa lica, nova lica, a ne vidim da svi živi voditeljke i voditelji postali sve škarti, neki otpaci, znaš, tako da mi je to smešno, treba neko nov, treba neko ko nije uprljen, ja sam prva imala to kompletno učešće, ali negde vremenom ti moraš da opravdaš to, da si ti zaslužio to mesto, tako da mi je drago da će neko nov, bez mrlje u karijeri, biti voditelj i eto, ja sam uvek tu voljna da pomognem i jedva čekam da vam nešto više kažem o Maši, ali trenutno nema. Ti si sigurno za jedan deo član produkcije i sigurno da se toga dosta toga i zna, i to je da ti znaš. Da li znaš neke imena koje će se pojaviti, ne tražimo ti sad jer znamo da nećeš otkriti, ali da li su to stvarno toliko pompezne imena? Jesu, iskreno ću ti reći, iako veliki šef to krije od svih nas, sam da je usluđeno i izlizano, ali to je stvarno tako. Negde mogu da pretpostavim i videla sam eto nekog koje je dolazio i mogu da kažem da kad sam videla te osobe, kolike su to zvezde i one će ući u zadrugu 7, da mi je žao što nisam učestvovala. Žao mi je što neću deliti prostor sa tim ljudima, nego sam delila prostor eto sa nekim, ne znam, sa nekim, ajde da kažem, običnim. Sad moram da te pitam, kad si spomenula da svako radi emisije, svako vodi, šta misliš o Anđelinom, Anđela Đurišić, isto ima svoju emisiju sada, da li si isplatila i šta misliš o tom? Ne znam na kojoj televiziji radi, stvarno ne znam ni šta vodi, znam kada gledao si naše zadruge, kada podarani tipi kažu ona je rekla ovo, ona je rekla ono za Zvezdana, ona nije zajedno sa njim, da ja kažem stvarno nemam pojma, gledam te isečke, ne znam, želim joj svu sreću, mislim da njoj treba neki period da se ona oporavi, da bi onako stala na noge, joj stvarno želim svu sreću, žao mi je što je diskvalifikovana, to je prosto bio njen izbor, nulta tolerancija je bilo što se nasilja tiče i to je veliki šef u sekundi i opravdao svoje reči, koje naravno niko nije sumnjao, tako da joj želim sve najbolje, ali nisam to ispravila, ali mogu ti kažem da mi je drago, čula sam da se bavi zadrugom u toj emisiji, drago mi je što se sve televizije i svi portali bave zadrugom, prosto mi je čast da radim na jednom takvom projektu kojim se svi bave. I šta ja drugo da kažem? Mislim, eto, želim mi svu sreću i naravno neka uspe. Da li ćeš, budući da je Zadruga 7 Elita vrlo brzo tu, od septembra već, da li ti znaš na kojoj ćeš već biti poziciji, koje ćeš emisije voditi ili kako? Ne znam, ja samo smatram da mene čelnici su stavili upravo u pravom momentu u emisiju u koju mislim da sam tek prije. Ja sam ranije uvijek mislila da sam ja spremna na sve, svuda bi se ja dočekala, svuda bi se ja snašla.
ali oni prosto znaju godinama su magovi u ovom poslu, tako da oni tačno su u pravom momentu mene stavili u određenu emisiju, u određeni format i u određenu odgovornost mi dali baš kako treba. Da je mene neko slušao, ja bih verovatno davno propala. Hvala Bogu nisam ja odlučivala o svojoj karijeri, odlučivali su ljudi koji znaju mnogo bolje od mene, tako da smatram da će mi pripasti emisije koje najbolje vodim, gde mogu najbolje se snađem i gde mogu da se nadogradim. U stvari, ne da se snađem, ja sam snađena odavno, ali negde gde mogu da zablistam, a kad kažu zablistam, ne mislim kao voditelj, zato što vidim da mnogi voditelji danas greše misleći da treba da stavi u prvi plan, da se oni pokažu kao veliki, elokventni, lingvisti, lektori i tako dalje, i kao mnogo opasni voditelji, oni će dugo da izrašetaju. Ne, poenta voditelja, i to sam skoro saznala, mogu da kažem da sam grešila, je da za drugari kažu što više, da se oni pokažu što više, da njima daš prostor, da ti njih možda nekada nekim glupim pitanjima izvučeš nešto što i tekako oni misle i njihovu pravu reakciju, tako da pravi voditelj mora da zna kada da zaćuti, a ne da brblja, da brblja i da on bude kao nešto dominantan u odnosu na njih. Treba prosto da se sklopi i ja sam naučila da se sravnim sa drugarima i da se baš u momentu kada treba s njima poistovetim, a u momentima kada treba da imam autoritet i tekako se svesna da mogu u svakom momentu da ga postignem. Hvala. Hvala vama.